kako to izgleda. Rastegni ruke. Jače. Pazi na ovo koljeno da ti ne ide unutra, nego van. Van to koljeno. Sad pazi na njega, sad bi ono htjelo unutra. Sad pazi na njega. Sad samo prebaci na drugu, ali nemoj prestati, samo iz jedne snage u drugu. Čekaj, tako? Teško je to dosta. Ne znam tako dobro. Dobro? Daj šingi pokaži sad. Znači, ovo je jedan način rada sa... sad kako ću ja to snimiti, nema veze. Daj malo pokazuj stav, ono, znaš ono, pokazujem, čekaj sad. Ne se ti, zadnja noga mora se cukati, ne ti. Jesi vidio kad si se okretal da nisi smjel pustiti snagu? Da. Što je sad bilo? Aj pokaži hang čuan. Zemlju. To nije zemlja. To nije zemlja. Ne, to je drvo. To je drvo. Dobro je drvo, pa ne vri, dođi zemlju, hang. Drvo je beng čuan. Da, beng. Hang. Tako. A pokaži kako na udarac kreneš. Znači tu? Prvo da se vidi što ti radiš. Samo drži. Drži. I sad je. Sad mogu objasniti. Sad je tu luk, tu je luk. Tu je luk. Tu je luk do noge. Tu je luk do ove noge. Tu je luk. Između nogu je luk. I sad radi. Sad, viš koliko i brže možeš raditi. Sad, nazad. Možeš i neki drugi, možeš kozej. Kako ćeš kozej sad? Još mora više ići za kozej. Pa, nisam rekao da je lako. Daj još kozej jedan put prema tamo. Ali isto kao udarac. Ne puštat gumu. Ne puštat gumu. Daj još jedan put kozej. Kad nategneš jedan kozej, kad radiš drugi, nemoj puštat dok radiš drugi. Drži nategnito. Da. I prednji dio ruke je udarac. Aj. Ne puštat gumu.